Dobro večer, gledate prvu temu. U nedelju se održavaju lokalni izbori u četiri opštine na severu Kosova i Metohije, na kojima Srbi neće učestvovati. Juče je obeleženo punih 10 godina od potpisivanja Briselskog sporazuma, a ni tragova zajednice srpskih opština još nema. Šta će biti u nedelju? Koji su naredni potezi Beograda? O čemu će razgovarati sa Kurtijem u Briselu 2. maja? Kako odgovara na bezbroj puta ponovljen zahtev uvedite sankcije Rusiji? Da li će plate i penzije ići uzbrdo ili nizbrdo? Kada ćemo na birališta? Odlazi li on 27. maja sa mesta predsjednika Srpske napredne stranke? Moj gost je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Predsjedniče, dobro večer. Dobrodošao. Dobro večer vama i svim našim gledalcima. Evo, dakle, odmah da krenemo od onoga što se dešava u nedelju, a to su izbori u četiri opštine na severu Kosova i Metohije. Šta će biti tada? Pa biće jedan užasan dan za demokratiju, težak dan za srpski narod i biće dan u kojem će zvanično biti obeležena sramota Evrope, sveta, zbog onoga što su organizovali i zbog onoga što pozdravljaju i zbog onoga što čine. Ako mi dozvolite u nekoliko rečenica, mislim da imam obavezu kao predsednik zemlje da kažem narodu nešto širi kontekst da bi razumeli ljudi o čemu je reč. I da podsjeti malo ljude, jer zašto bi neko morao da zna sva pravila i sve ono što smo radili u Briselu, to je posao nas koji se time bavimo. Prosto obični ljudi ne moraju to sve da znaju. Zašto Srbi ne učestvuju na izborima? Pa Srbi su napustili institucije, podsjetit ću vas, ne zbog svog hira, ne zbog toga što su ludi, blesavi, pa vole da drže barikade, pa da se tuku sa nekim, ne. Napustili su zato što su, podsjetit ću vas, protivpravno smenjen komandir Đurić, osuđen Todosijevi zbog verbalnog delikta, zbog toga što su uhapsili bili i Pantića, i Trajkovića, i Adžića, dakle, i sve druge, zbog toga što su prvi put pucali na Srbe, a posle toga pucali na Srbe i u Štrpcu, dakle, i to na decu od 11 i 20 godina, dakle, a zatim sada pucali i na Jovanoviće, koji je valjda kriv, iako to oni nisu znali što je nosio šerpe i lonce na Mitrovačku pijacu. Srbi su posle svega toga i posle svih pritisaka, posle izgradnje četiri baze na severu, sve protivpravno, uz otimanje zemlje, uz protivzakonitu eksproprijaciju, čak i u skladu sa njihovim zakonima protivzakonitu, uz svakodnevno maltretiranje vezano za tablice, uz svakodnevno tumačenje svega, provociranje Srba na svaki način, oni su rekli, ej pa, 9 godina smo mi u institucijama, 9 godina učestvujemo na prištinskim izborima u skladu sa Briselskim sporazumom. A vi 10. godinu ne ispunjavate ono što je vaš posao, a to je formiranje zajednice srpskih opština. I Srbi su rekli, vi formirajte zajednicu srpskih opština, mi ćemo da se vratimo u instituciju i da učestvujemo na izborima. Međutim, sada dolazimo do onoga, meni je ovo bilo važno da podsjetim ljude, a sada dolazimo do onoga što se stvarno dešava. Ja ću sad da budem sasvim otvoren i baš me briga šta o tome misle u Kvinti, cele međunarodne zajednici, jer ovo je sramota Kvinte što se dešava. Dakle, oni će u nedelju da održe izbore i da ih podrže. I da nam još sole pamet kako su Srbi krivi. Još da lažu kako je Beograd doneo takvu odluku. Već su ih podržali. Gabriel Escobar danas je rekao da ako ovi izbori budu slobodni i pošteni, a ja predviđam da će biti, rezultat će biti legitiman s naše tačke gledišta. Molim vas, saslušajte. Prvo, sramota je da neko ne zna razliku između legaliteta i legitimiteta. A ovde čak nema ni legaliteta. A o legitimitetu, molim vas da čujete šta će da se dogodi. Ja ću vam izneti precizne podatke. Dakle, podsjetit ću vas, kada smo imali izbore 2020. godine u celoj Srbiji, tada su nam iz Evrope i sveta i zemalja Kvinte govorili, ej, pa nisu dovoljno demokratski izbori, bez obzira što je izašlo 50% ljudi, što je više nego što njima normalno izlazi. Skoro 50%. Govorite o izborima koje je bojkotovao deo opozicije. Koje je bojkotovao dobar deo opozicije. Zašto? Skoro 50%, inače je bilo 50%, ali zbog ponavljanja izbora, jer je u tom ponovljenom krugu bilo manje izlazno, zato je manje, inače je bilo gotovo tačno 50%, pa je onda ispalo 49% koma nešto. Nevezano za to. To je inače ono što oni imaju redovnim, a to je bilo još u vreme korone. Da. To je ono što oni imaju redovnim prilikama, neretko i manje od toga. A oni su rekli, nije problem u tome.
Problem je u tome, podsjetit ću vas, što nema pluralizma. I onda su nam dve godine, nisu oni maltretirali mene. Nisu oni služili interesima, ne znam, opozicionih strana kojim milionima. Ne, oni su maltretirali Srbiju. Napravite nam bela platna, pa plava platna na biračkom mestu da može da se sakrije. Pa ti 10 dana poslednjih Vučić u izbornoj kampanji, pošto se bune ovi iz opozicije, nemoj da se pojavljuješ da otvaraš fabrike. Pa ti nemoj da radiš ovo. Pa moraju da dobiju ne znam šta sve. I tako je 2 godine to maltretiranje i šikaniranje građana Srbije trajalo s polja, uz ogromnu podršku neodgovornih ljudi u opoziciji. I to je sve bilo u redu. Na kakve izbore se izlazi u nedelju? Izlazi se na lokalne izbore u 4 opštine na severu Kosova. U tim opštinama, posle povlačenja Aleksandra Jablanovića večeras, koji je to saopštio u Leposaviću. Da, on je jedini bio od Srba. U Leposaviću ćete, oni imaju još jednog kandidata, ali ne želim o tome, u najmanjoj opštini, ali ne želim o tome da govorim zato što bih ušao u nešto što je za mene kao predsjednika Srbije vrlo problematično. Dakle, više nemate ni jednog srpskog kandidata ni u Leposaviću, ni u Kosovskoj Mitrovici, ni u Zubinom Potoku. Kao da nemate ni u Zvečanu. Ali da ništa ne govorim. U ova 3 zvanično nemate, u ove 3 najveće opštine na severu, zvanično nemate ni jednog srpskog kandidata. Tu su kandidati iz partije Aljbina Kurtija i partije Kašima Tačija. DPK ili PDK, kako hoćete, na srpskom ili albanskom, i Vetvendosije. Albanaca u Leposaviću je upisano 300 u birački spisak od 15.000 ljudi. Svega 300, 2%. Upisano. Ali tih 2% ne živi u Leposaviću. Živi ih između 60 i 70. Oni će da ih dovode iz Podujeva da bi u Košutovu ili ne znam gde mogli da glasaju. Imaće 2%. Možda sam pogrešio, možda ovo nije ni važno. Imaće 2% izlaznost. Imaće 2% izlaznost maksimalno. Neće biti 2%. U Kosovskoj Mitrovici će da dovuku sve moguće iz Južne Mitrovice da glasaju u Severnoj Mitrovici. Albance, da bi nakarikali do 3,5-4%. U Zubinom Potoku do 2%. U Zvečanu do 2%. Nigde preko 3 ili 4%. I za to će da vam kažu da su legalni i legitimni izbori. Već su rekli, kažu. Već. Molim vas, ovo me saslušajte. Slušam. I recite mi, gde to na svetu ima? Ne znate. Pa ne zna niko, ne znaju ni oni. Sram ih bilo sve zajedno. Kompletnu kvintu. Sve te lažove. Sve te, vidite da mi nije teško da te reči kažem. Kad razgovarate sa njima, ali kažete njima to. Danas sam razgovarao i izgovorio gore reči od ovih. Dakle, sram ih bilo sa najvišim predstavnicima u pregovorima, dijalogu, zapadnim predstavnicima. Sram ih bilo. I pri tome, zamislite da mi to uradimo i da kažemo u Novom Pazaru, gde živi 20% Srba. E pa izašli su samo Srbi. Pa legalni i legitimni izbori. Ja se borim za to da svi Bošnjaci izađu. Svih političkih opredeljenja, da imamo pravu predstavu o tome kako narod misli i šta narod razmišlja, i uvek to imamo. Šta vam oni kažu kada mi to kažu? Šta vam kažu? Pa ništa. Znate šta? Reću vam ja čemu je trik njihov. Zašto oni to rade? Oni rade svi to zajedno zato što oni moraju takozvano Kosovo da podrže i Srbiju da slome. I ja sada znam da im je to jedini cilj. I to im je konačni cilj. Možda će mene da slome, ali im ja neću dati da slome Srbiju. I to vam garantujem. Zato što je ovo nešto najodvratnije i najpokvarenije što su mogli da urade. Najodvratnije i najpokvarenije. Znate zašto ovo rade? Da biste dobili smisao svega. Da ne mislite da je to zato što nas oni imaginarno mrze, kao što smo mi neretko na tupav način objašnjavali sebi to. Dobro, nego? Pa zato što kada drugog neko bude predstavio iz srpskog upravljačkog tima nacrt statuta zajednice srpskih opština, on će Kurti da kaže, ma odlično, prihvatam sve to, ali nema srpskih opština na severu koje hoće da se priključe zajednici srpskih opština. Jer Kurti je gradonačelnik, Kurti će biti gradonačelnik i Mitrovice, i Leposavića, i Zvečana, i Zubinog Potoka. Niko se neće prijaviti, neće biti zajednice srpskih opština, oni će formalno da ispune ono što se traži pa od njih. Pa ne, oni će da se igraju time. Da, da. Oni će da se igraju time. I reći, pa kako da bude zajednica srpskih opština kad niko sa severa ne želi zajednicu srpskih opština. Dakle, hoću vam kažem, i sve su to podli i prljavi trikovi. Kao i ovo nameštanje oko Saveta Evrope.
u kojem kažu, pa eto, to piše tamo. Ma nemoj, pa to ne piše u implementacijonom planu. Izbacio Kurti lično, jer je bilo sramota da mu piše samo Savet Evrope u Ohridu. Zna to Lajčak, zna to Borelj. Znaju to svi oni. A jesu li Srbi, da li Srbi onda greše? Samo sačekajte. Da li Srbi greše što kaže Fiola von Kramon? Pa to da. Pa treba da se stidi ta žena. Svake reči koje izgovori. Svake reči koje izgovarala ovde u ovoj zemlji od Nedeljica, gde je uništavala Srbiju da ne učestvujemo u procesu proizvodnje litijuma, zajedno sa srpskim prevarantima i naivnim Srbima, jer je bilo i naivnih Srba. Naravno, je bilo mnogo prevaranata ovih, znate, od Ćute Manojlović i Zelenović i ostali, dakle, ali je bilo i naivnih Srba koji su poverovali u te prazne priče, a oni su samo želi da zaustave razvoj i napredak Srbije i ništa više od toga. Dakle, ona kaže da je to bojkot izbora velika greška Srpske liste. Pa dobro. Znate šta je zajednica problem? Srpskih opština zavisi od izbora i to je rekao zamenik ambasadora Nemačke u Beogradu. Odlično. Razumeli smo sve. Nema ništa od zajednice Srpskih opština. Shvatili smo. Ja to govorim već. Ali i da su Srbi učestvovali na ovim izborima, da li bi je bilo? Jer danas je predsjednik Skupštine Kosova rekao da... Konjuvca. Jeste, da. Rekao je da zajednica srpskih opština nije obaveza ako Srbija ne prizna nezavisno Kosovo. Lažov. Ali šta vas briga? Možete lažete tako dokle hoćete. Samo je pitanje dokad ćemo mi da se trudimo da budemo fini i pristojni. Se zovete me 2. maja. Što me zovete 2. maja? A šta hoćete u stvari? A onda ako ja ne dođem, oni će da kažu Vučić nije hteo da čuje kako srpski upravljački tim predstavlja nacrt zajednice srpskih opština. Evo, tići ću da čujem to. I druge stvari neću ni da vas slušam. I to vam kažem najotvorenije. I nemam nikakav problem sa tim, zato što ja znam da na kraju će morati da... Jer to je njihov cilj. Sve što rade. Ova žena sa Islanda, koja sad tu u Savetu Evrope nešto vodi, ministarka spoljnih poslova. Žena kaže, ja ovo nisam videla u životu. Ovakav pritisak kvinte i tako dalje. Ona mora da stavi nešto na dnevni red da bi oni zadovoljili Kurtija pre drugog i ne znam ni ja šta sve. A u stvari je ta agenda takva. Daćemo mu viznu liberalizaciju. Evo, super, ja sam srećan što ste im dali viznu liberalizaciju. Njih na Kosovu, da vas ne lažu, da ih ima 2 miliona i 1 miliona i 600, ima u ovom trenutku da prenoće između 1 150 000 i 1 170 000. Srba ima između 90 i 95 hiljada. Dakle, sve vam govorim precizne brojeve. Znači, onih koji prenoće tamo, a ne onih koji su upisani na različite načine. Dajte im viznu liberalizaciju, a i to rade zato što su im potrebni, zato što im je potrebno samo u Nemačkoj po 2 miliona radnika i zato ne razumemo one kretene u našoj zemlji koji pozivaju ljude, eto, Nemačka nam otvara vrata, ajde da se svi iselimo, a to rade za 100 odvratnih nečega, evra, dolara, ovoga ili onoga, da bi uništili svoju zemlju. Da, nema problema. Super. Uradite šta god hoćete sa tim, odvedite sve i nemam nikakav problem sa tim. Nagradili ste ih viznom liberalizacijom, nagradili ste ih članstvom u Savetu Evrope, kaže, pa mi da glasamo. Ne pada nam na pamet. Isto je jedna zanimljiva izjava. Ne pada nam na pamet, samo malo. Ali ni to nije dovoljno. Ni to nije dovoljno. Nagradit ćete vi njih i izborima na severu da postanu gradonačelnici Kosovske Mitrovice, Zvečana, Zubinog Potoka i Leposaviće. I time ćete da ih nagraditi. Tražite da se Srbi s tim saglase. Neće Srbi da se s tim saglase. Ponosan sam na moj narod na Kosovu i Metohiji i na severu Kosova i Metohije koji neće da učestvuju u tome. Evo, srpski narod im poručuje, sad nam je jasno, okupacija je nedvosmislena, prava, pravcata okupacija, doveli ste svoje okupacijone gaulajtere ovde koji nemaju ničiju podršku, mislite da možete da upravljate. Znate kako će ti izbori izgledati u nedelju? Evo da čuju ljudi. Sad ću vam pročitati zvanične podatke. Šta su spremili, pošto oni misle da mi to ne znamo. Dobro. Dakle, biračka mesta su im u policijskim stanicama i policijskim kontejnerima. Jeste čuli nekad za izbore u policijskim stanicama i policijskim kontejnerima? Pročitao sam danas. Zamislite da kod nas budu takvi... Da su spremaju kontejneri. U centralnoj Srbiji negde takvi izbori, da budu u centralnoj Srbiji, te šta bi rekli ti stručnjaci za demokratiju? A ovako će Freedom House da kaže to je najviši stepen demokratije kad se glasa u policijskim kontejnerima i policijskim stanicama. A tih nekoliko njih što će da izlaze na izbore ceo dan, obezbeđivaće 156 kosovske policije policajaca. U njihovoj blizini do zuba naoružanih biće 65, govorim samo za Kosovsku Mitrovicu, 65 pripadnika KFOR-a spremnih da intervenišu. U njihovoj blizini 65 pripadnika EULEX-a
koji će takođe tu da služe da intervenišu, a malo dalje i nedovoljno primetni delom u Južnoj, a delom i u Severnoj Mitrovici, bit će još 160 pripadnika specijalnih policijskih snaga u civil odevenih da bi mogli da priskoče u pomoć specijalnim i drugim policijskim snagama NATO-a i kosovske policije. I po neki birač će se naći. Pa nekoliko njih. Da. Nekoliko njih. Biće u Severnoj Mitrovici biće preko nekoliko, a u ove tri opštine biće nekoliko. E, i to tako izgleda. I znate šta ti ljudi kažu? Oni kažu, je li, glavno pitanje im je, je li Beograd pretio Jablanoviću ili nekom drugom? Ne, Beograd nije pretio nikome. Poslušajte izjavu Jablanovića pa da vidite. Vi ste ti koji pretite jednoj zemlji koja se ponaša u skladu sa međunarodnim pravom, Ujedinjenim nacija poveljom. Vi ste ti koji to radite svakog dana. Mislite da možete da uništite jednu zemlju i jedan narod. Da završite ono što ste započeli 99. godine. Neće moći, gospoda. Neće moći. A sad gledajte šta ćete raditi sa mnom. Neće moći. Sve što sam im rekao, rekao sam im istinu. Nijednog sekunda nisam lagao. Videli ste šta sam Šveđaninu rekao. Došao čovjek. Čita. E, da uvedeš sankcije, da uvedeš sankcije, da uvedeš sankcije. Stajem, slušam ovako. Ali da uvedeš sankcije, da uvedeš sankcije. Da uvedeš sankcije, da uvedeš sankcije. Šta kažete vam dosadilo to pitanje? Koliko ste ga puta čuli? Sankcije, da uvedeš sankcije. Možete li da... Ja stanem, spustim glavu, podignem glavu, zapišem po četvrti put da uvedem sankcije. Zavisi vaš napredak na evropskom putu. Se zove nešto CFPS, CFPC, Bog će ga znati. Dobro, razumio sam. Jer taman, mislim, završilo se sa tim, prešli smo na neku drugu temu. CFPC, CFPS, da uvedeš sankcije. Da sadjelo to pitanje, znate li koliko ste ga puta čuli? Šta kažete? Šta odgovarate na ta milion puta ponovljena pitanja? Trudim se da budem pristojan. To je sve. I odgovorim ono što sam rekao našem narodu, da naša zemlja ima politiku, da je naša zemlja suverena i nezavisna i da mi razumemo to što oni govore. Znate, on meni kaže, što je tačno iz njegovog ugla, kaže, znate, sve je promenio ovaj rat. Pa jest, promenio je mnogo toga. Pa smo razumeli kakvo je vaše licemerje bilo svih vas. Pa kaže, pa mi moramo da uđemo u NATO jer Rusija je pokazala da će da ugrozi svakoga. Pa mi ne možemo da uđemo u NATO zato što je NATO ugrozio nas. Jednu zemlju koja nije nogom kročila na teritoriju neke druge zemlje, nego ste vi kročili na teritoriju naše zemlje i ubijali naše ljude ovde. Samo nam se tu pozicije razlikuju, inače princip je isti. Kako god okrenete, to je ono što kažem, to sam videli ste i javno rekao, naravno. Ali, sa druge strane, vi morate da razumete da kao predsednik Republike moram da vodim računa u interesima zemlje i da ne mogu da opsujem, a ponekad bih to uradio vrlo slatko, vrlo jetko i vrlo jasno, ne sa tim čovjekom, taj čovjek je pristojan, već sa mnogim drugima koji nisu pristojni u tim razgovorima. Dakle, ne mogu da uradim to iz prostog razloga što moram da vodim računa o drugim i ekonomskim i političkim interesima Srbije i o investicijama i o svemu ostalom. Ali ovo, da prećutite ovo i da odćutite, da ne kažete ništa, pa to je nemoguće. Ovo će ući u istoriju svetske blamaže takozvanih demokratskih zemalja. Najveća blamaža koja će ikada da im se dogodi da imaju 2 ili 3% izlaznost i to nameštenu, nakarikanu i tako dalje, jer ti ljudi ne žive gore, za koje oni kažu da su legalni i legitimni. Da. Pa nema problema. Legalni, legitimni, upravljajte. Naš narod, pozivam građane severa Kosova i Metohije da budu mirni. To je veoma važno. Da budu mirni. Da ih ni ne pogledaju. Da vide prezir u pogledu svakog Srbina. Samo prezir, ne bes. Samo prezir. I da ih ostave na miru. Da ih ne napadaju ni na jednom mestu. Ni na jednom mestu. Nek oni svoj najprljaviji i najodvratniji posao obave. Bar ćemo znati da imamo posla sa čistom okupacijom, pa ćemo onda da čekamo. Ništa. Šta onda? Onda ćemo, šta da, vidimo, onda ćemo da vidimo koliko će da nas lažu oko zajednice srpskih opština. Jer prstom nećemo da mrdnemo ni oko čega dok ne vidimo zajednicu srpskih opština, ali ne onako kako oni zamišljaju.
Ne to što su nam slali ovde nevladine organizacije da nam smišljaju šta će tamo da piše. Escobar danas kaže da se nada, očekuje da će do 2. maja biti nekog konkretnog predloga po pitanju zajednice srpskih opština. Dodaje i ovo što je meni bilo, moram da priznam, interesantno, da je došlo do napretka po ovom pitanju izuzetne evolucije u stavu kosovske vlade, a posebno premijera, da prihvati ovu zakonsku obavezu. One nazavitlavaju. One nazavitlavaju svi. Svi zajedno. Zato što je Kurti nije čak ni lukav, ni pokvaren. Ništa od toga. On zna da su oni na njegovoj strani. Jer kad vam neko pusti ovakve izbore, onda možete raditi šta hoćete. On zna da neće da formira zajednicu srpskih opština. Pa ja mislim da smo mi blesavi, pa oni razgovaraju sa Albancima iz Preševa i Bujanovca. Oni njima kažemo, nikad Srbima to nećemo da formiramo. Nikada. Kaže, možemo da formiramo, ali u skladu s Ustavom Kosova. Znate šta piše u njihovom tom takozvanom Ustavu? I da ne bude u interesu Srbije. To je 20... Šta da bude u interesu kad nam izbrišu 21 od 22 principa? Šta da ima pravo da delimo žvakaće gume? I da to bude zajednica srpskih opština? Ne, otvoreno govore da žele da bude protivno interesima Srbije. Naravno. Naravno. Tako da sve vreme su nas lagali. Svi ovi sporazume podsjećaju na neke druge sporazume koje su pravili sa nekim drugim silama, nekim drugim zemljama, nije moje da o tome govorim, u kojima su te druge sile varali. Rekli su nam o tome Angela Merkel nešto, François Hollande, da. Da, ali mi smo naravno mali, mi nismo velika zemlja, ali pošto ne mogu se iživljavaju na toj velikoj zemlji, onda su rešili da se iživljavaju na nama. Ok, prihvatamo, razumeli smo da smo mi mali, razumeli smo da se iživljavate na nama malima, shvatili smo da je ovo vrhunac demokratije kad izađe 2-3%, shvatili smo da je vrhunac demokratije kada se izbori organizuju u policijskim kontejnerima i policijskim stanicama. Nadam se da nikada nikom u Srbiji neće pasti na pamet. Iako je stvaranje bezbednog okruženja jedan od osnovnih preduslova međunarodnih. Vi razumete da pričate o demokratskim izborima, a da ih održavate u policijskoj stanici i policijskim kontejnerima. Samo to je dovoljno da... Ali dobro, nama to nameće teške stvari, mnogo teških stvari, mnogo problema. Mi znamo da ne možemo sprečiti njihovo članstvo u Savetu Evrope. Mi ćemo se tome suprotstaviti. Mi znamo da, zato što je sve suprotno i dogovoru, implementacionom planu i svemu, oni su meni svi obećali i rekli, ide zajednica srpskih opština kao prva stvar, a posle toga ovo što si ti rekao Vučiću, ja sam rekao ovo što sam vam rekao, to ću da ispunim. Ujedinjene nacije, UNESCO, specijalizovane agencije i organizacije ne dolazi u obzir. A šta je to što se ispunjava? Od, ne znam, pečata, tablica, dokumenata, diploma, svega druga. Ali u diplomama je problem što oni neće da prihvate Prištinski univerzitet u Severnoj Mitrovici. Da vam ne objašnjam sad sve. Da, da. Dakle, i sve bismo mi ispunili, što sam rekao. Samo da su oni ispunili zajednicu srpskih opština. Mi nikoga nismo lagali, nikoga nismo obmanjivali. Oni su mene lagali od početka. Oni su lagali Srbiju od početka. I oni znaju da lažu. I da vam kažem nešto, ja im ne verujem više da mi kažu da je sad 9 uveče ili 9:30, ja ću kažem, lažete, jutro je. Zato što im ništa više ne verujem. I sve vreme je bilo samo kako će Srbiju da unize i šta je to što Srbija treba da učini, a ne šta je to što oni treba da urade. Pa nećemo Republiku Srpsku, ma nemoj. A šta fali Republici Srpskoj? A šta fali Republici Srpskoj? To neka zločinačka organizacija, šta je to? Šta je to? Šta imate toliko protiv Republike Srpske? Pa nećemo autonomiju. A nećete ni autonomiju, a nećete ništa. U stvari hoćete da ocepite deo teritorije Srbije, a da ne ponudite ni autonomiju Srbima. Ništa. Čak ni to nećete. A šta u stvari vi hoćete? Vi iskoristite moment rata u Ukrajini i da pregazite jednu malu zemlju još jedan put, zato što znate da ta mala zemlja sada ima šta da izgubi, a nije imala šta da gubi 99. kada imala očajnu ekonomiju i nije imala šta da izgubi ni 2008. kada imala očajnu ekonomiju i tako dalje. Danas ima šta da izgubi pa da nas ucenjujete na taj način. Ali ako sve ide u tako lošem smeru, vi ste bili nedavno u Raški, razgovarali ste sa Srbima sa Kosova i Metohije. Bilo je to, čovek je upucan pre nekoliko dana praktično. Ka čemu, može li se izbeći da se to pretvori u neki ratni sukob? Od čega to zavisi? Od koga to zavisi najviše? Pa očigledno je da neki drugi nisu želili da se to spreči. A ta vrsta bezobrazluka o kojoj oni govore, ne znam kako bih to sve prevodio, ne sme da bude intimidation i disruption of elections. Tu ne sme da bude ometanje ili
Bog će znati šta oni zamišljaju, valjda smo mi divljaci, Srbi kao narod su divljaci neki, pa ne znam šta planiraju i tako dalje. I nije oko čega se tu nisu uzbuđivali kada je to trebalo se desi u Beogradu. Pa makar oni koji su upali u Skupštinu su svi bili na Telegram kanalima, a tek tada su malo počeli da gledaju drugačije, shvativši da iza toga stoji više neka druga sila, a ne oni. Kada su šamarali Jeremića, izbacivali Trifunovića, Đilasa i ostale sa tih skupova i mitinga i tako dalje. A ovo sad? Pa nema problema, sve je dozvoljeno. Sve je protiv Srba dozvoljeno. Ovo će ući u istoriju beščašće. Ovo će biti najsramniji izbori ikada održani bilo gde na tlu Evrope. I to po direktnim patronatom. I nije problem što to radi Kurti. Ja razumijem što on to radi. Hoće da istara Srbe sa severa Kosova i to je njihov jedini plan. Ja to čujem od diplomatskih predstavnika koji mi to otvoreno kažu, ali u četiri oka. Ja neću da ih odam. Da, oni računaju da Srbi neće moći da izdrže pritisak i da će da budu iseljeni. I to je njihova jedina želja, jedina nakana. Oni ne razumiju da su Srbi mnogo čvršći nego što oni zamišljaju. Mnogo, mnogo čvršći nego što oni zamišljaju. I da se tako nešto neće dogoditi. Ali to im je jedini cilj. A ovi drugi, pa kome ćete vi da dođete da pričate o demokratiji? Ko ne nesrećni što pisao u nekom izveštaju, kaže ima problem je u Srbiji velike investicije Ruske federacije i Narodne republike Kine. Ja ga pitam, čovječe, jesi ti ozbiljan? Šta se prije napisao ovdje, kakve investicije Ruske federacije prošle godine? Kaže, pa velike. Ja kažem, evo sad ja 30 sekundi ćutim, 60 sekundi, aj ti mi jednu reci. A on mi kaže, pa mnogo ih. E, pusti mnogo. Sad ću 60 sekundi ćutim, jednu mi reci. Ja ćutim. 15 ljudi ćuti, gleda i čeka. On posle 4 sekundi, pa nije ovako. Šta nije ovako? Jednu mi navedi. Rusku investiciju. Pa kaže, ali imaš bilbord. Pa što nisi napisao da imam bilbord, a ne da imam investicije, bre? Kako te nije sramota da lažeš, bre? I baš ih briga. I svi znate o kome govorim i kada se desilo i tako dalje. Što lažeš, bre? Što obmanjujete, bre, i te ljude u Briselu i sve druge više? Kako vas nije stid da tako lažete? Jer ni jednu rusku investiciju nismo imali prošle. Pa dobro, da, smeta im očigledno to što nismo uveli sankcije, to je više nego očigledno. A inače bi bilo drugačije. Da, šta? A inače bi njihov odnos prema nama bio drugačiji. Grešite u jednoj stvari. Nisu oni protiv Vučića. Zbog Vučića. Ili protiv bilo koga u ovoj zemlji. Oni hoće da Srbija bude prvo bez Kosova, a potom da bude bespogovorni poslušnik i ništa više. Šta god ja mogao da kažem o Slobodanu Miloševiću, setite se njegovih reči. Šta god mogao da kažem o Vojislavu Koštunici, setite se njegovih reči. A ja vam govorim pre nego što sam završio sa svojom karijerom. Ne rade oni to zbog mene. Ja sam im glavna tema zato što znaju ko je danas najjači na srpskoj političkoj sceni, ko je ovako ili onako odlučujući faktor, udri po njemu. Ne rade oni to zbog mene. Oni to rade zato što ne žele Srbiji dobro. I nemoj da vas lažu da žele Srbiji dobro. Kao što mene lažu svaki dan. Bilo je jedno idiotsko saopštenje, ne sjećate ga se, no ja sam nekog od tih sastanaka. I sad mi se nešto kao dogovorili, napravili napredak, ja srećan, izlazim, vidim bit će i dobrih ekonomskih vesti. A ti stručnjaci napišu, kaže, mi najbolji prijatelji Srbije zaključili smo to i to. Baš onako kao ja koji ne umem da crtam kad sam posebno i danas jednako kad sam bio dete, pa crtam konja, pa ispod mora napišem ovo je konj. E tako i oni moraju da napišu da su najbolji prijatelji, pošto valjda niko to ne razazne i ne prepozne. Ja mislite da su shvatili vašu poruku kada ste Srbima u Raški rekli na tom sastanku da vi niste ni Milošević, ni Tadić, ni Koštunica? Pa oni to znaju. Oni to znaju. Ja sam... Svaki od tih ljudi je u mnogim stvarima bio talentovaniji ili darovitiji od mene. Milošević i Tadić, beskrajno šarmantni. Koštunica, odličan pravnik, vrstan. Ali po rezultatima, na kraju, teško da bi mogli da kažu da su bili uspešniji.
u svakoj od oblasti, ne u pojedinim. Nije dovoljno da imate talent, nije dovoljno da budete daroviti, da budete šarmantni i lepi. Niti sam talentovan, niti sam šarmantan, niti lep, niti bilo šta slično. Mene interesuje šta piše na semaforu. To je bilo moje upozorenje njima. I rekao sam, ja nisam budala. Mi da ratujemo sa NATO-om, besmisleno je. I mnogo je glupo. I ludački je da rizikujem život vašeg sina, mog sina i sinova drugih roditelja u ovoj zemlji. I daću sve od sebe da taj mir sačuvamo. Po svaku cenu. Ili gotovo po svaku cenu. Ali ako krenete na naš narod, a sad vidim da je moguće da održavate izbore sa 1% i da kažete da su to divni izbori, legalni i legitimni, šta je sljedeći korak? Pa sljedeći korak je da krenete da ih proterujete. Ja vam kažem, to vam neću dozvoliti i kod mene neće biti kreni, stani, stani, vrati se po telefonskom pozivu, pa se povuci, pa da ja pregovaram o tome hoće li da me drže na vlasti ili neće, kao što su mnogi pregovarali. Kao što znate, pa jedni bežali u Rumuniju, pa jedni bežali ovamo, pa jedni bežali onamo. Mene da ucenjujete opstankom i ostankom na vlasti ne možete. Ja na vlasti da budem još 4 godine, ne možete da me smenite nikako. Posle toga i da hoću ne mogu da budem, a neću. Tako da me to ne interesuje. Interesuje me šta je to što mogu da uradim za Srbiju. Da vam dam da zgazite naš narod, nećete moći. Da iskoristim priliku. Mali smo mi za te velikane. Jer ovde nisu u pitanju Albanci. Za ove velikane, za tih 19 ili 28, 30, 31, koliko ih je sa Bogu, više ne možeš popamti koliko ih je, to se množi ko roj pčela, koliko je zemalja NATO-a. Dakle, mnogo su oni veliki za nas, mnogo smo mi mali, ali smo mnogo, mnogo veći nego što smo bili. I mnogo snažniji nego što smo bili. Pa ako nas već terate u tako nešto, samo da znate da vam neće biti onako lako kao što vam je bilo lako. Samo da to imate u vidu. A ja ću da dam sve od sebe da sačuvam mir, gotovo po svaku cenu. I da u njihovim provokacijama ne učestvujemo ni na koji način. Sram ih bilo, ćute za zamalo ubijenog Jovanovića, ćute za zamalo ubijenu decu. Kažu pa da se ispita, pa kaže incident. Ma je li incident? Stvarno incident. A sećate da su koliko su oštrije reagovali zato što smo Radu njihovu Trajković držao neko na administrativnom prelazu 2 sata i 8 minuta. To je bio strašan skandal, mučenje, maltretiranje. A inače, imate pravo 4 sata da držite svakoga u skladu sa zakonima ove zemlje. To je bilo najstrašnije. To kad ubijaju Srbe, pa koga to briga? Šta je briga za sve to? Danas je, samo da se još zadržimo kratko na toj temi, pa ćemo preći na ekonomiju. Izvinite, samo da završimo ovo. Dakle, moja poruka njima je, ko Boga vas molim, nemojte to da radite. Nemojte to da radite. Ne testirajte moju ozbiljnost, odgovornost i odlučnost da zaštitim srpski narod. U skladu sa pravilima međunarodnog javnog prava, poveljom Ujedinjenih nacija i rezolucijom 1244. Jer vam ništa ne verujem. Jer ako vama KFOR služi za to da vam obezbeđuje izbore u policijskim stanicama i policijskim kontejnerima, sve sam razumeo. Čemu to služi? Sve. Stoltenberg je danas prvi put u Kijevu od početka rata u Ukrajini. Istovremeno, Zelenski je zatražio pozivnicu za NATO. Stoltenberg mu je obećao da će to biti visoko na agendi u julu. Da, i da je NATO uz njih. Istovremeno, za 2 dana kod nas se obeležava 24 godine od bombardovanja radiotelevizije Srbije. Pa dobro, lepo. Ovde će da se raduju kako su uspešno izveli akciju Milosrdni anđeo ubijanja novinara, a nama će da sole pamet o medijskim slobodama i da nam objašnjavaju kako je loše to što kod nas postoji pluralizam, pa možete da vidite i ukrajinske medije, i ruske, i američke, i nemačke, i engleske, i francuske, i sve druge, pošto treba da bude samo jedna strana, a druga ne treba da bude. Jer sad je demokratija sve obrnuto.
Ranije je trebalo izlaznost da bude 60% pa da kažete da je demokratija. Sad je izlaznost 0,6% demokratija. Ranije da se audijatur et altera pars, da se čuju obe strane, to je bilo osnovno pravilo demokratije i medijskih sloboda. Sad je demokratija ukoliko se ništa ne čuje sa druge strane. Sad što veći vojni savezi, što se više šire, to je sve valjda doprinos miru. A ako neko želi da bude vojno neutralan, ta je protivnik mira i ta je neprijatelj mira. Sve na opačke. Ponovo su se pojavile te neke informacije. Reuters piše da se prema procurelom dokumentu Pentagona... Mi ćemo da budemo vojno neutralni. I mnogo volimo tu svoju poziciju. I ljubomorno ćemo da je čuvamo, bar dok sam ja predsednik Republike i vrhovni komandant oružanih snaga. Ponovo su se pojavile ove informacije. Reuters piše da se prema procurelom dokumentu Pentagona Srbije saglasila da šalje ili već šalje oružje u Ukrajinu. Danas je MSP Rusije odgovorio na to pitanje jednog medija iz Srbije. Nisam ni vidio šta su rekli. Rekli su da smatraju suvišnim da komentarišu te glasine o navodnom slanju oružja iz Srbije. Vi ste više puta odgovarali na to pitanje. Zbog čega? Ajte da nešto još jedan put da to kažem ljudima, da ljudi znaju. Dakle, kad proizvodite oružje, ono će vam se posebno... Televizija N1 postavila je to pitanje Ministarstva spoljnih poslova Rusije. Da to prokomentarišu. Prava, čuvena patriotska televizija, zainteresovana za prava srpskog naroda i ljubav našeg naroda prema Rusiji, koji se zalaže svaki dan za sankcije prema Ruskoj federaciji. Šta mislite zašto? Dve stvari vas molim da mi dopustite, sad da vam objasnim zašto se to sve dešava. Dakle, da li će deo naše municije da završi na ukrajinskoj ili ruskoj strani? Pa nemam nikakve sumnje. Nemam nikakve sumnje. Pa gde će da završi? Završi u Sudanu. Siguran sam da ima. Siguran sam da ima u Siriji. Mislim, oružje se koristi tamo gde se ratuje. Saslušajte me, molim vas. Dakle, mi imamo fabrike oružja koje moraju da žive. Da bi ti radnici Krušika koji su do danas štrajkovali ili, ne znam, tražili, imali zahteve, ili neki drugi radnici, i zahvalan sam im što su to prekinuli. Zašto, znate, kad ste u sindikatu i kad ste radnik, onda morate da vodite računa da budete odgovorni. Ne samo ja sam baja pa ću da štrajkujem, pa ima to svoju granicu. A onda ćeš da odeš odatle, pa možemo da zatvorimo fabriku, nema problema. Pa šta si dobio time? Pa ništa. Dakle, ti ljudi da bi dobijeli plate, a sećate se kako je Krušik bio uništen pre 10 godina, a sećate se kako su ga uništavali pre 3 godine. Dakle, sad je prosečna plata tamo 65.000 dinara. Je li to dovoljno? Pa nije. Ali da vam kažem, nije to... Vi ste danas tamo odgovarali na pitanje. Naravno, zato što za razliku od drugih ja neću se dodvarati. I rekli ste da ne pristajete na ucene. Naravno. Sat vremena posle toga taj štrajk je praktično završen. Zato što smo ih mi saslušali, deo prihvatili, deo nismo mogli, ali su i tu ljudi bili razumni. Znate, ja sam s Orbovićem imao teške borbe, ali on razuman čovjek, on razume i državu. On se bori, on gleda do poslednjeg trenutka da se izbori za radnička prava. Ali onda zna šta može, a šta ne može. Morate da vodite računa o tome. Sa radnicima iz Zastave Kragujevačke sam teške razgovore imao. Teške. Do poslednjeg trenutka su se borili za svoje interese. Za nešto bili u pravu, za nešto nisu. Ali su znali gde je granica. Morate da znate gde je granica. Nisi ti tu da vodiš političke ustanke. To se na izborima rešava. Ti se boriš za radnička prava. I majstor si ako se boriš do granice, a da ne preteraš. Ako preteraš, onda ćeš da izgubiš i ono što si imao. To je jedno pitanje. Ali sad pričamo o oružju, oruđu i o svemu drugom. Mi oružje i oruđe gotovo da ne izvozimo. Zato što su naši zahtevi, mi smo naručili sve sad od naše odbrambene industrije za svoju vojsku. Mi sada preko 200 oruđa pravimo za našu armiju. Preko 200 oruđa. Da ljudi znaju, danas mi je nešto loše, pritisak mi je visok, zato sam ovako crven i našminkali su mi i opet mi je, ne vredi, ceo dan mi je pritisak loš, zato što sam razgovarao s ovima oko ovih izbora i mnogo mi je to teško palo i ljudi me pitaju, danas mi je ova žena Krautova rekla tamo, kaže, mnogo sve emocija to primate. Pa jeste, da, i danas vi ste često preemotivni u javnosti, to mnogi zameraju. A zameraju mi. Nek mi zameraju. Izgleda kao da vas je jako pogodilo. Gledala sam danas to kad se odgovarali na pitanje. A kako da me ne pogodi? Da se vratim na ovo. A kako da me ne pogodi? A kako da me ne pogodi za to Valjevo niko 30 godina ništa nije uradio? I oni meni sole pamet o bolnicama koji nisu ni jednu bolnicu izgradili u Srbiji. I pre nekoliko dana su vam zamerili kad je ovaj čovjek, bila je ova jedna banalna situacija gdje je čovjek, vozač kamiona, zaspao.
pa je veliko, bio veliki zastoj. I Vučić iz Likovaca, ne možemo da prođemo autoputem. Pa kako, da vam izradim još jedan autoput pored tog istog autoputa? Da ne gradimo, da vam rupe ne krpimo. Mi krpimo rupe, ali napravili smo dve trake u ovom smeru. Čovjek zaspo, na sred puta. I Vučiću, đubre jedno, majku ti tvoju, kriv sam što je čovjek zaspo na putu. A oni ne smiju da ga probude, pošto on neki krupniji ili otkud znam šta veći i šta ja sad radim. Ali najlakše je opsuj majku Vučiću. A oni da krenu u poslednjem trenutku, da iskoriste još jedan dan odmora koji ja nisam imao, naravno, da se vrate u poslednjem sekundu, naravno sam ja kriv. Šta hoćeš, se dodvoravam? Se dodvoravam nekome, zavaljevo sam krv propljuvao boreći se da gradimo tu brzu saobraćajnicu od Lajkovca do Valjeva. Da vam ja pričam da moj tim iz predsjedništva se bori, razgovara sa dobrim domaćinima, ljudima iz Popučki, Lukavca, to je iza Divaca ovamo, još jedno selo, ne mogu da setim, da bismo rešili problem eksproprijacije, maltretiranja advokata, veštaka, da vam ne objašnjam sve, ništa ne možete da rešite u Srbiji. Da bismo rešili da bismo imali taj autoput i brzu saobraćajnicu. Uradili put prema Osečeni gore prema Loznici. Uradili prugu Resnik Valjevo. Doveo dve fabrike fantastične, bombona fabrike Bicerbu i Hans Grohe. Mi doveli iz Beograda, niko ih iz Valjeva nije doveo. Bicerbu i Hans Grohe doveli. Fantastične dve fabrike. Svi znate Hans Grohe, ove česme, sanitarije i čuda. Bicerbe, najbolje vage na svetu. Uradili sve to, kaže, jel, fali što nisi bolnicu. I to me pita politički protivnik, koji ni jednu bolnicu u Srbiji ne izgradio. Mi izgradili dva klinička centra, gradimo još dva klinička centra, još tri klinička centra. Bolnica koliko hoćete po Srbiji, vi ste krivi. Pa kako da se ne uzbudim? Pa kakav bih ja to čovjek bio? Pa zamislite, borite se, trudite se, radite za nešto, očekujete bar da vam neko kaže, ok, vidimo taj trud. On dođe pa kaže, ej, mangupe, nisi uradio, ili kako ovaj stručnjak me zove, kaže, majkane, zamislite izraza uličarskog, majkane, ej, fali mi tu bolnica. Pa koju si ti bolnicu napravio? Osim što si topio tenkove i osim što si uništavao strele, igle i sve ostalo. Da se vratim na oružje, da mi koncentracija ne popusti. Dakle, mi proizvodimo municiju. Dobro. Mi tu municiju, kad nas pita Španija, hoćete da prodate municiju, nego šta ćemo nego da prodamo? Da li će to da završi Ukrajini? Možda hoće. Pita nas Turska, hoćete da prodate? Hoćemo. Hoće da završi Ukrajini? Možda. Možda i sa ruske strane. Da li mi to znamo da je moguće da završi? Pa da, znamo. A šta nam je izbor? Hoće li Amerika koja kupuje od nas 10 godina iz prvog partizana po trećinu, četvrtinu proizvodnje municije kompletne? A šta da prekinemo dugoročne ugovore? Da ne pravimo sa Amerikom ugovore? O čemu pričate, ljudi? Šta u stvari hoćete? Da zatvorimo naše fabrike? I zato sam rekao da nam niko ne bi rekao da je jedan komad našeg oruđa otišao tamo. Sve ćemo mi da kupimo. I naredne 3 godine kompletno oruđe i oružje kupuje Vojska Srbije. Sve što proizvedemo. Pozivam ljude da dođu u subotu. To će biti najveći i najlepši prikaz ikada. Od kad sam ja svestan, dakle, od moje 5. 6. godine, tamo 75. 6. tako nešto se nije u Srbiji dogodilo, tako veliko. Da vidite, ljudi, bit će tamo od FK-3 pancira, naših dronova i CH-92 kineskih i CH-95, naših vrabaca ubica, vrabaca killera koji su sad markerima pogađali sve, Pegaza naših, biće drugih dronova i iz privatnih kompanija. Imaćemo preko 50 modernizovanih tenkova. Sve ćemo da dovedemo. Da ljudi vide, mi imamo 260 tenkova i više. Dakle, samo da ljudi znaju, mi smo tenkovska sila uvek bili. Ono što imamo problem je ljudstvo, ali zato i sad to rešimo i ponosan sam što nam se 1700 ljudi prijavilo, toga negde oko 800-900 ćemo da primimo sigurno, što je ogromna stvar za nas. Vidjet ćete 1620 specijalaca koji će biti van dinamičkog prikaza vežbe, koji će u stroju da budu i koji će da promarširaju, da ih vidite, da vidite snagu Srbije. Pa ćete da vidite preko 60-70 različitih borbenih oklopnih vozila, pa da vidite tamnave, gvozdike, nove gvozdike naše, da vidite naše ognjeve, i modularne ognjeve i digitalne ognjeve. To su višecevni bacači raketa. Da vidite Nora naših 18, da vidite Pasarse, moje omiljeno oružje protivavijansko 40 mm, na koje smo nakačili i RPG-ove, i Mistrale, i Kornete, dakle, da možemo da bijemo i protivnička, neprijateljska protivoklopna sredstva i sve drugo. Leteće nam između 8 i 10, 20 devetki, što nikada nije letalo, naših, srpskih. Leteće nam 10 Orlova, leteće nam G4-ke, leteće nam
od helikoptera 11 Gama Gazela, leteće nam 12 lasti od aviona, leteće nam Game Gazele 11 komada, leteće nam Mi-35, leteće H-145, leteće Mi-17, Mi-8, sve do zuba naoružano, što nikad nije bio slučaj. Sve smo to uradili, sve je to ovaj narod uradio u prethodnim godinama. Sve je to ovaj narod uradio zato što smo bolje radili, više gradili i napravili bolju državu. Sve je to ovaj narod uradio. Da dođe narod da vidi svoju vojsku. Da dođe narod da vidi svoju vojsku, da se ponosi svojom vojskom. Da se ponosi snagom svoje vojske. Ali mi smo mali, naravno, u velikim okvirima, ali dovoljno čvrsti da možemo svoju zemlju da sačuvamo. Još je neko pitanje bilo, vidite da sam izgubio koncentraciju. Ne, pitala sam vas za Krušik. Pitala sam vas za Krušik. U sankcije je bilo još nešto, ja sam... Ne. Pitala sam samo ovo oko NATO. Pitala sam za Krušik i u EPS-u također, kad smo već kod štrajkova, da ostanemo na tome sada, pa ćemo kasnije govoriti o platama i penzijama i sličnim temama drugim političkim. U EPS-u također sindikati najavljuju štrajk zbog toga što kažu da je ova promjena forme praktično preduzeća da najavljuje da je prekrivena najava privatizacije EPS-a. Na lažu koju obično. Lažu. I ne bune se oni zbog toga. On je iz javnog preduzeća pretvoren u akcionarsko društvo zatvorenog tipa. Da vam ja objasnim o čemu se radi. U Srbiji ne možete da provedete ni jednu reformu. Nikada. Svi pričaju o reformama, lažu i obmanjuju građane. Kad dođemo do reforme, aj samo skloni se od mene. Ovde se radi o pokušaju zaštite prava dela rukovodstva EPS-a, takozvane lopovske klike iz vrha EPS-a, koje uvek postoji tamo, koje vedri oblači tamo 30 godina, da mogu da sačuvaju svoje privilegije. Vidite, nemam problem da to kažem. I ništa više. I deo njihovih plaćenika. I naravno, sve opozicione stranke, jer oni ne znaju šta bi da rade sa sobom. Znate, dok oni ljudi po ceo dan, svi su bili na ovom skupu u Lazarevcu, njih 572 zajedno sa okolnim kafanama ih je, 572 zajedno sa okolnim kafanama. Svi su bili opozicioni lideri, od prvog do poslednjeg. I svi doveli bulumentu sa sobom. I svi doveli, što ih ja zovem, zavitlavajući se naravno, slikare, da im naprave fotografije za Instagrame, smeju se sobstvenim tupavim trikovima gde kao nešto greju. Umesto, pošto valjda nema struje, kao da nekad nije bilo struje u ovoj zemlji. A šta ćete? Imate posla sa ljudima koji ne znaju šta će sa sobom, izmišljaju razloge, a ovde je reč o nečemu veoma važnom što radimo. O ozbiljnom projektu reforme. Radimo sa Norvežanima, radimo sa Ristadom, sa najuspešnijima na svetu. Generalno je... Kao što, ne znam, Zvezda dovede Kampaca, dovede najboljeg pleja u Evropi, hoće da igra sa najboljim. Dakle, super. Ovi dovedu, ne znam, Partizan dovede Nanelija, koga hoćete, ne znam. Meni se mnogo više sviđa... Stade mi mozak. Nije ni važno. Ja ne mogu to da vam pomognem. Da, nije ni bitno. Sjetit ću se. Dante Exum. On mi se mnogo više sviđa, ali nije važno, možda se ja ne razumem. U košarku on je za mene najbolji igrač u Partizanu, iako je poznato da navijam za Zvezdu. Oni dovedu jedni i drugi najbolje. Mi doveli Rista, doveli Norvežane, da rade sa nama. Dobro. Ubijam, maltretiram, učim norveškog ambasadora, dobar čovjek, Jorn Jelsta. Svaki dan ga maltretiram da nam dovedu najbolje ljude. I sad napravimo taj nadzorni odbor u koji ulaze dvojica Norvežana. Vlada da nema više ovlašćenja, da ne bi mogla da postavlja političke, kako se to kaže kod nas, parazite u regionu uhljebe. Radimo najveću stvar koju svi traže da radimo. Čim krenemo da radimo? E, nemoj to. Nemoj to. Da, svi kritikuju. Zato što oni polaze od sebe. Oni znaju da bi oni krali, znaju da bi oni privatizovali da nešto mogu. Nama nisu potrebne te pare. Para na današnji dan u ovom trenutku imamo 4,5 milijarde evra na računu. Ali to je nama za likvidnost, za sigurnost. Obezbedili smo jastuke, sigurnost da dočekamo zimu. Imamo 530 miliona kubnih metara gasa u rezervi. Dakle, mi sebe već obezbeđujemo za zimu. Kupujemo dodatno graška, pasulja, soli, sardina, svega što je neophodno, jer ja znam da ekonomski će biti mnogo gora ova godina za Evropu i za sve nego što je bilo prošle godine. E, kako će biti za nas? To je ono što nas najviše zanima. Dakle, u EPS-u odgovorni sindikalci nisu hteli da učestvuju u tome. Postoje tamo mnogo odgovornih ljudi, samo neodgovorni. I skupili se sa neodgovornim političarima. Ali tu sad dolazimo do ključnog problema u savremenim demokratijama. A to je što tu više nema veze rezultat, nema veze tema.
Važno da svakog dana proizvodite neke događaje u kojima ćete nešto da slažete, izmislite Vučić i Jovanjica. Gledajte, nije sramota. I onda se čude, kažu, pa to se ne prima, zamislite. Kad lažeš svaki dan, ništa drugo ne radiš. Tako i sa EPS-om. Što ne kažeš ljudima u čemu je stvar? Što ne kažeš da ćemo da imamo jednu od najboljih kompanija u ovom delu Evrope? Što ne kažeš da je to jedini cilj, da to radimo sa najmoćnijim i najboljim ljudima iz Norveške, iz Rista, da oni dovode svoje najstručnije ljude ovde da nam pomognu po tom pitanju? Da manemo, da isključimo politiku iz toga? Da ne budu političke partije u svemu tome? A neće to da kažu. Služi za obmanjivanje. Zašto? Problem savremenog sveta je Noam Chomsky najbolje definisao. Ne postoji racionalan razgovor ni na jednu temu. Ni na jednu temu. Vi ni sa kim, ni o čemu ne možete racionalno da razgovarate o rezultatima i onome šta ste postigli, koliko radite, koliko ste marljivi, koliko uspevate i koliko se zemlja promenila. Vi razumete, mi ćemo, u Beogradu će biti plata za dve godine 1500 evra, 1450 evra. Prosečna plata, ne najveća, prosečna plata. Beograd ne liči na grad od pre 7-8 godina, ali i mnogi delovi Srbije takođe. Neće da se razgovara o rezultatima. Zašto? To su delimično i socijalne mreže i naše sve lošije obrazovanje uspeli da promene. Znate li koliko je prosečno na teritoriji Južne Evrope da se ljudi zadrže na vesti kada čitaju u telefonu? Koliko se prosečno zadrže? Nekoliko sekundi. 2 do 3 sekunde. Da. A znate li koliko je prosečna gledanost, koliko prosečno gledaju video materijal, bilo na YouTube-u, bilo na nekoj drugoj platformi? Sekund. 8 do 10 sekundi, ne duže to. Dakle, besmisleno je da pravite spotove od minut, niko neće da ih gleda. Ne postoji strpljenje. Sve je postalo površinsko, veštački, bez ulaska dubljeg, bez ulaska u suštinu. Jeste, vi razumete šta smo mi sebi uradili sa litijumom? Šta smo uradili svom narodu u Loznici, Krupnju, Ljuboviji, Malom Zvorniku, Šapcu, Mačvi, Podrinju čitavom? Uništili smo 10 godina života i ubrzanog prosperiteta za taj kraj. Bacali bi pare. Bukvalno bi bacali pare. Zato što su nas strane službe navukle. Zato što smo mi videli negde da se time ugrožava nešto. Nismo baš ulazili u suštinu, nismo baš ulazili u dubinu. I to je to. I ubiše nas. Ubiše nas ko zeca, što bi deca rekli. E tako sad i sa EPS-om. I tako je svaki pokušaj. I kad god se pojavi da će negde neko da protestuje, vi imate 1000 raznih budala, lažnih političara, koji ništa drugo nemaju tog dana da rade, eto njega. I on da se uslika, fotografiju objavio sam na društvenim mrežama, evo ja sam genije, podržavam ove, užas šta ova zločinačka vlast radi, zlikovci jedni. Bilo sram vas bilo, položili smo truda godine i godine da do ove situacije dođemo, da možemo reforme da preduzmemo, ali vi ste se uslikali i to je Miline. Ne zamislite fotografiju kad vidite onog Boru Novakovića i onog Milivojevića. Tu jednu divnu fotografiju, sad one došle s tobož s radnicima EPS-a da oni nešto protestuju. Ovo je opljačko Novi Sad. Ovaj, neću da pričam šta se govori o njegovim pljeskavicama u Kruševcu i dan danas. Srećom pa je ta radnja zatvorena, nije mogla prođe valjda ova veterinarska inspekcija ili koja već to mora da proverava. Šta se nudi građanima? Kad ste pričali o tome kako vrijeme dolazi Evropi i svetu, kako vrijeme dolazi za građane Srbije, prosječna plata u Srbiji, video sam danas izašao ili juče taj podatak, u januaru bila je 82.769 dinara. U martu će biti veće, zašto u januaru morate da imate u vidu, mart mora da vam bude negde reprezentativan, zato što u januaru smo imali mnogo neradnih dana. Znate, mi danas imamo po 10 godišnjih odmora, samo niko to neće da prizna. Izvinjavam se ljudima što o tome govorim. To je lepo je da priznamo, znate, dobro, kao što nismo imali aviona ni za Egipat, ni za Malagu, ni za Valenciju, ni za Barcelonu, ni za Madrid, ni za Pariz, ni za Rim, ni za sve drugo. Yes. Air Srbija najbolje rezultate u istoriji pravi. Otvaramo uskoro liniju za Chicago, što bi Srbi rekli. Dakle, otvaramo za sve. Na računu Air Srbije ima... dolaze, putuju mnogo. Na računu Air Srbije imamo 160 miliona evra, što nikad u istoriji nije bio slučaj. Za razliku od JAT-a koji je bio neuspešan, veliki, a neuspešan Air Srbija je relativno mala, a izuzetno uspešna kompanija i ponosan sam na to što smo uradili. Ali ovo vam sve govorim zato što sad nekad je bio princip, znate, da odu ljudi 10 do 15 dana na odmor. A sad je princip svaki prošireni vikend, u četvrtak već pa do utorka, nemoj da se lažemo. Ja neću da se dodvoravam nikom. Ja ovo govorim kao predsednik, ali bar to priznajte sebi. Nemojte meni. Mrzite mene. Ali priznajte sebi.
priznajte sebi da malo bolje živite. Priznajte da idete autoputevima i dobrim avionima i da sve to država dobro uradi. Bar budite fair prema sebi, jer ste i vi zaslužni za to. Ne smete da priznate, to sam već jednom rekao. Sećate se kad je Biljana Srbljanović to priznala ovde u emisiji, pa su je posle svi napali i oni koji su je mnogo voleli. Sad ste vi nagrabusili. Tako da, bolje da se učinja. Ljudi, mi nemamo slobodno mesto na letu za Malagu. Hajde bre, ko ide u Malagu? E, puno koliko. Kažu da je divno vreme bilo i da je moglo se kupa. Za Uskrs, da. Šta ćete? A sad će i za 1. maj opet da bude divno vreme, pa ćemo opet nove rekorde da oborimo. Dobro. Hvala Bogu. Srećan sam zbog toga. Šta prestoji? Da li prestoji? Evo, neki ekonomisti pojedini kažu da plate i penzije da bi mogli da krenu nizbrdo. Pa šta vi kažete? U Srbiji neće. U Srbiji govore oni. U Srbiji kažu? Da, da. Koji to stručnjak kaže? Profesorka ekonomskog fakulteta. Koja? Koji stručnjak? Danica Popović. Ona što je plagijator. Dokazani plagijator. Jel' ta? Što nije mogla da bude nešto zato što je dokazani plagijator. Ona kaže... Biti plagijator znači da ste najgori lopov. Samo da to imate u vidu. Dakle, pošto smo to ustanovili, nije nikakav problem sa tim. Ona inače zna dosta o ekonomiji. Ajde da analiziram. U Srbiji se neće smanjivati plate i penzije, jer plate i penzije bi se smanjivale da mi imamo problema sa stopom javnog duga. E, upravo sam to htjela da vam kažem. Ajde da je citiram. Dakle, ovako ona kaže. Mi smo na nivou zaduženosti 55% BDP-a. Je li tako? Pa još nismo. Dobro. Kaže ona, to je srednji nivo. Ovako ona kaže, to je srednji nivo. Ali znamo kako je lako Srbija sa 30% BDP-a skočila na skoro 80% duga od 2008. do 2012. Tako je. Sve je pravo. Ali u nastavku kaže, da li smo se rešili boljke pretjeranog čašćavanja svih potencijalnih glasača, pa nismo. I da je to zapravo glavna zamka. Odlična primjedba. Vidite, nije mi teško da to priznam. Odlična primjedba, mi nemamo čašćavanje glasača i nikada ništa ne radimo u samoj izbornoj kampanji i sada nema nikakve izborne kampanje, osim ako ne budu tražili izbore. Ali o tome pretpostavljam da ćemo kasnije. Da, da, o izborima svakako. Mi nismo na srednjem nivou, mi smo u donjem delu među zemljama. Neću pričati o zemljama koje... Ona zaista kaže, podsjeća da su Sjedinjene Države zadužene 120, Japan 220% i tako dalje. Ali da stanemo ovdje. Izvolite. Pa Francuska je zadužena skoro 130%, Italija skoro 170%, Grčka gotovo 200% i tako dalje. Dakle, Nemačka 75%, Slovenija i Hrvatska između 70% i 80% i tako dalje. Dakle, ako budu izbori... A Srbija će završiti godinu na 55%, a na današnji dan je oko 52%. Dakle, mi smo u donjem delu, jer imate zemlje koje kažu da imaju niži dug, ali nisu uopšte u delu Eurostata, zato što oni ne umeju da računaju, odnosno ne žele da računaju stvarni javni dug, jer oni neće da vam kriju deo javnog duga kroz javna preduzeća i kroz konsolidovanu državu, a ne opštu državu, da ne objašnjam. Ljudima nije ni važno. U dobrom smo stanju. Saopštio i MMF, i fiskalno, i monetarno. Nemamo problema nikakvih. Najveće devizne rezerve u istoriji imamo, 21 milijardu evra, 38,5 tona zlata imamo. Na današnji dan to je vrednost 2,4 milijarde. Dakle, mi ništa od toga nikada ne trošimo. Ne igramo se uopšte. Samo punimo. Kao hrčak koji skuplja sve. Samo punimo i dodajemo da bismo imali dodatnu sigurnost. I zlatnu sigurnost, i deviznu sigurnost za našu zemlju. Kurs se kod nas više od 10 godina ne menja. Dakle, tako stvari stoje u ozbiljnim državama, u ozbiljnim vladama, kod ozbiljnog rukovodstva. Dakle, nemamo nikakav problem. Kod nas će plate i penzije da rastu. Nemam nikakve predizborne govore. Naravno sam siguran. Ja sam čovjek koji je smanjivao plate i penzije i obećao narodu da će biti mnogo bolje i kao što ljudi vide, svoje obećanje ispunio. Zašto sam znao šta radim. I znao sam da se rak ne leči aspirinom i andolom, nego se leči teškom hemioterapijom i uspeli smo da se izlečimo. Da budemo jedna od najuspešnijih zemalja po pitanju fiskalnog stanja i fiskalne konsolidacije koju smo proveli. Mi ćemo penzije značajno da uvećamo. Evo sad ću pred vama da otkrijem da se nadam da ćemo da ih uvećamo između 14 i 15%. Minimalno je 12%. To je ogromno povećanje. Da, da. Ogromno povećanje. Ponovo, dakle, na ovih 21%, skoro na 20,8% koje je bilo... Ponovo, još jednom? Da. Sad, ove godine? Pre kraja godine, da. Aha, dobro. To je važno vest za penzionere sve. Da, apsolutno. Da, pa. Pa mi hoćemo da stignemo do velike cifre do 2025. Kao što smo i obećali da ljudi vide da možete i u petogodišnjem planu da donesete. Šta me tu brine? Brine me ogromno smanjenje potrošnje u celoj Evropi, što se oslikava i kod nas. Smanjenje stope rasta, što će se takođe videti i kod nas. Prvi kvartal nadam se da završimo na nuli.
jer onda znači da ćemo imati 2-3, 2-2, 2-3, 2-4 na kraju godine, što će biti mnogo više nego u Evropskoj uniji. Ako bismo mi u narednih 10 godina imali oko 2,5 prosečnu stopu rasta, a Evropa prosečno oko 0,7, 0,8, mi bismo pristigli mnogo, mnogo razvijenije zemlje Evropske unije danas. Samo je važno sad građevina i da nam Bog da samo malo manje suše. Naravno, naše dodatno ulaganje u poljoprivredu, u sisteme za navodnjavanje, melioraciju i sve drugo, dakle. Ali pre svega naše ulaganje u građevinu, industrija ide dobro, što je najvažnije, pojavljuju se nove fabrike. To je što se penzionera tiče. Što se plata tiče, ići će značajno povećanje plata i u svim segmentima, od minimalaca do plata u javnom sektoru, ali ne može da ide onoliko koliko nekome padne na pamet. Danas mi kaže Siniša, kaže, došli iz javnog sektora, iz administracije, pa hoće, ne znam, 200 dinara dnevno za topli obrok, regres 6.000, 10.000. Odakle bre? Pa mi izračunali to da nam traže još i prosvete i svi drugi, pa treba još 900 miliona evra. Odakle? Pa palo na pamet pa da štrajkujemo, pa ćemo malo da razbijamo negde. Možete razbijati šta hoćete. Možete da razbijate šta hoćete. I da ima tih para. Ne može to tako da ide. Ne zato što neko neće da ih da, nego zato što neko mora da vodi računa i o državi. A država je postala kao džak za udaranje svima. Samo otmi i uzmi od države. Moraš da mi daš. Pa dođe ovi i kaže, pokažite. Pa kad vi kažete da ima novca toliko u kasi, pa da, ima za državu. Da, onda logično svako kaže, pa ako ima, onda dajte nama. Jel' tako? Pa. A kad ste videli veće povećanje plata i penzije u istoriji Srbije? A da je bilo zasnovano na ekonomskim pokazateljima. Kato? Ne ono seli partneri DS i SPS pa kažu povećaj 10% penzije pa nas ubiše. To je bilo pa pred izbore 2000. I upravo je ova žena što je rekla sa 30% do 2014. kad sam preuzao vladu imali smo 79% stopu javnog duga. Da se ubijem, pre ne spavam noću. Lazar Krstić dolazi u 6:30 kod mene u kancelariju da plačemo zajedno dok nismo preduzeli mere fiskalne konsolidacije. Jer to ti jede strukturu, to nam jede sve, pojede ti državu. Neko mora zaštiti državu. Svaki dan štrajk. I koji god štrajk da se pojavi, svi su za štrajkače. Jeste primetili to? Pa čekaj, ako treba da damo krušiku, pa samo sam ja uvek protiv. A uvek sam spreman da im saslušam i da razumne zahteve prihvatim. Što sam ja dužan da budem jedini ludak koji štiti državu? Pa vi razumete, mi da damo veće plate ljudima u krušiku, pa to morate vi da platite. To moramo vašem vlasniku Srđanu da uzmemo. Vama moramo da uzmemo. Svima drugima. Kako to da ne objasnite ljudima? Završeno je sa samoupravljanjem. Prošla era samoupravljanja i socijalizma. Zaboravite ljudi, na to ćemo da gradimo stvarnu tržišnu privredu. Ne može pare iz ćupa. Ne može. Jednostavno ne može. Možeš protestujete koliko god hoćete. Koliko sam se nagledao pa 10 godina vlasti, je li ima neka godina da nisu šetali, razbijali, upadali od skupštine RTS-a, predsjedništva, okruživali, vatali se za ruke. Nema i sad. Divna akcija, okružili smo predsjedništvo, vatili smo se za ruke. I ponovo je najavljen novi protest. I pre nekoliko dana je bio jedan i traže deo opozicije da se proveri vaš legitimitet. Pa pre nego što pređemo na taj segment oko... A vi vidite da ti ljudi čak i ne čitaju istraživanje. Pre nego što pređemo na taj segment, ako možemo samo da pogledamo jednu izjavu. Jedan od opozicionih lidera. Mislim da ćemo je ovdje vidjeti. Smatram da bi on morao da proveri svoj legitimitet, ali na jedan drugi način. Na koji način? Jedini način, pošto on odlučuje o svemu. Odlučuje i kako će parlamentarna većina da donosi odluke. Odlučuje o tome šta će vlada da radi. Jedini pravi legitimitet se proverava na predsjedničkim izborima. Dakle, nisu dovoljni svi ostali izbori na svim ostalim nivoima, što Dragan Đilas je recimo rekao kod mene kad je bio u emisiji da on očekuje sve izbore na svim nivoima osim predsjedničkih, a evo Zoran Lutovac sada kaže da su neophodni da, i drugi je nešto predsjednički izbori. Da, ovo drugi je nešto pametniji što ovo nudi, ali dobro, to je njihov izbor. Da vam kažem nešto, proverava se na drugačiji način legitimitet. Evo da im pomognem, ako već to hoće. Dobro. Ja vidim da oni ne čitaju istraživanja. Ili čitaju ono što vole da čitaju u svojim medijima, a ne tamo ne mogu mnogo toga dobrog o sebi da pročitaju, ali mogu mnogo toga lošeg o meni. Pa zato misle da stvari stvarno tako stoje.
Dakle, da su pročitali istraživanja, ne bi mu palo da ovako, na pamet da ovakve stvari govori. Reću vam ja zašto. Kažu ljudi u Srbiji, s pravom, nisam ja ni šarmantan, ni zgodan, ni lep, ni fin, ni dopadljiv. Ali i oni koji me ne vole me poštuju. Znate, ne možete vi da nađete nikog u Srbiji ko će da kaže Vučić je lenj. Vučić se ne bori. Ne možete nikog da nađete ko će da kaže objektivno da rezultata nema. Dakle, ljudi vas poštuju. Na kraju, ljudi kada dođu na glasanje, oni donose odluku o svojoj budućnosti, o svojoj deci. Ne o meni, ne o njima, nego o svojoj deci. Aj zamislite državu koju će da vode Jovanović, Obradović i Stamenkovska. Aj samo zamislite tu državu samo dva dana kako bi ta država funkcionisala. I u što bi se to pretvorilo. I koliko bi trebalo da nam država bukvalno nestane. Ako ti, Lutovac, kažeš da je sporan moj legitimitet, nemojte da se bunite, jer pre tri dana ste govorili nešto drugo, da hoćete razdvajanje izbora. Ne znam dakle vama pravo da vi birate to kao fontana želja, vi ćete da birate, pa ako ne, vas ne slušamo, onda ćete da razbijate nešto. Razbijaš nešto, zato ideš u zatvor. U skladu sa svim demokratskim zakonima. Ali ako hoćete, ljudi, insistirate na tome, pomoći ću vam da se ispita i moj legitimitet, da mi prekratite muke. Evo, radit ćemo ovako. Postoji ustavna procedura. Potrebno je 2/3 poslanika da se izjasni o tome da žele proveru legitimiteta predsednika Republike i da se ide na referendum. Dobro. Da li ste za smenu predsednika Republike ili ne? Znači, potrebno im je, ne znam, 165-170 poslanika. Nije važno koliko. Evo, vi dođite do 85. Dođite do polovine potrebnih sa samo procedurom. Ja ću vam obezbediti još 85 i idemo u to. Ali ćete uz to da imate i neke druge izbore. A onda samo nemojte da se žalite upravi vodovoda zbog toga što ste sve izbore izgubili opet. Ja sa tim nemam problem. Jer ja sam vama rekao davno, bit ću predsednik dok imam legitimitet, dok me narod hoće. Kad me narod ne bude hteo, kad narod bude stvarno mislio da sam ja izdajnik, kad narod bude stvarno mislio da sam lopov i kriminalac, kad narod bude stvarno mislio da se ne borim za njega i njegove interese, ja neću da budem predsednik. I neću da bežim nikada iz ove zemlje. I neću da se sklanjam nikada nikome, ni zašto. Jer sam radio, danonoćno radio svih ovih 10 godina boreći se za ovu zemlju. I radeći za ovu zemlju. I sve promenio i popravio zajedno sa ljudima koji su vredno radili u mom timu. Zašto oni sve ovo rade? Zašto se vodi sva ova kampanja protiv svih ljudi? Oni više ne znaju šta da pričaju o meni, zato im niko ništa ne veruje. Ali sad su uzeli Anu Brnabić. Ona mora da bude pokazna vežba za svakoga ko bi bio u svog predsednika, ko bi pokazao nekakvu dozu odanosti. Jer to u savremenom svetu, kao što znate, ne postoji. Svi brinu samo o sebi i o svojoj zadnjici i nije o čemu više. Pošto Ana Brnabić pokazuje da je u stanju da ponekad kaže nešto, jer ja ne mogu da reagujem svaki dan na sve gluposti, na sve izmišljotine njihove i tako dalje, e sad uništava Anu Brnabić, ne zato što će Ana da promeni svoj stav, već da bi to svaki drugi shvatio kroz šta mora da prođe ukoliko ne bi govorio loše o Vučiću. I to vam je ona priča o površnosti, neznanju, gde vam neznalice, najgori đaci, najneuspešniji, najveći lenjivci drže predavanja o školama, drže predavanje o obrazovanim ljudima i tako dalje. Pa ja te ljude znam s fakulteta. Pa oni su svi bili 10 puta lošiji od mene. I po ocenama svakog profesora pitajte, svakog. Svaki dan ja slušam da sam ja krezub, okay, da sam debel, okay. Sve to razumem. Ludak, pijanac, narkoman, ma sve. Iako nikad nisam cigaretu popušio, nisam kafu popio, nikada drogu video nisam, niti bilo šta slično. Smeta im to što volim vino. Nikad me pijanog nisu videli. Ali nikada. Gutlje. Nije moguće. Broj mi gutlje. Da. Zabroje se, pošto mogu. Prilično, samo što, nažalost, nemam dovoljno vremena da to sebi često priuštim. Dakle, i ne za njihove, već za svoje pare. Dakle, i ne za narodne, već za svoje pare. Ili pare mog oca, koji je ostavio veliki i dobar podrum. Dakle, suština u tome. Važno je da samo po svaku cenu, mržnjom i ničim više dobijete poverenje ljudi
Ali to ne ide. I zato ja nemam problem. Evo vam izazov. 85 skupite, ja vam dajem. Ja ću da zamolim 85 poslanika SNS-a da se izjasne, da imaju sumnju u moj legitimitet i idemo na referendum. Da li ćete da me smenite pre isteka mog mandata ili nećete? Idemo na referendum. Ali ćemo uz taj referendum da imamo i drugi izbor. Opšte. Mislim, osim predsjedničkih. Kakvi će da budu, to ćemo da vidimo. A generalno, ako se to ne desi, koji izbori nas očekuju? Kako da se ne desi, oni imaju 85 skupština. Pa imaju, svi zajedno. Samo to da skupe. Ja ih sad pozivam da to urade. Dobro. Da nam olakšaju kampanju. A što to radite? Pa da osiguramo narodu još 4 godine prosperiteta, mira, sigurnosti i bezbednosti. Ne, što radite ovo sad? Šta? Pa ovo što im nudite. Upravo zbog toga. A zašto ja znam kakav će rezultat da bude? Potpuno ste sigurni u to. Kako da ne budem siguran? Ja to dobijam, ja na tome radim svake nedelje 2 ili 3 puta. Dobro, vidjet ćemo da li ćete. Ja znam svoj narod. Vidjet ćemo da li ćete. Ja znam naše građane. Za razliku od njih koji se bave... Ajde, nije ni važno. Neka narod odluči. Biće sigurno neizvesno. I tad ćete da vidite kako će svi da se ujedine. Kako nikakve razlike nema između ovih lažno državotvornih, a u stvari antidržavnih pokreta s desna i ovih levičara, zelenih. E, pa o EPS-u pričaju oni. O EPS-u, sam mislite, o EPS-u pričaju ljudi koji su nas otišli na protest. Ovaj Veselinović, Zeleni i Ćuta, koji su pre samo godinu dana tražili moju smenu, tražili da me ubiju zbog toga što sam ja insistirao da sačuvam ugalj. A sad idu zbog rudnika uglja u Kolubari da protestuju. A koga bre vi zavitlavate svi? Svakog dana bogovetnog. Koga zavitlavate? Samo da se negde nakačite, da negde neku crkavicu, 1-2 glasa možete da dobijete i ne zbog toga, nego da biste mogli da uzimate i otimate pare narodne i ništa drugo, pošto drugih snova nemate. Moji snovi su i dalje veliki. Moji snovi su veliki. Snovi vezani za Srbiju. A ja te snove gledam da ostvarim. I svakoga dana radim na tome. Znate li koliko se ja radujem 29. sad za 7-8 dana otvaramo autoput do Kruševca? Narode, da odete da vidite kako to od Pojata izgleda. Najširi autoput. Radili Amerikanci, fantastično uradili. Digitalni autoput, najširi je. Kod njih nema ono fali kanaleta, fali elastična ograda. Mislim 27-28 km otvaramo sad. O, sve je to veliko. To je... Naravno. Onda idemo još 10 km do Koševa. To je tamo prema Trsteniku. A onda posle toga otvaramo Čačak Adrani. To je početak Kraljeva, dakle predrađe Kraljeva i tako dalje. Setila sam se šta je bilo u sankcije. Možda ste to hteli da odgovorite. Delimično jeste. To je bilo ovo pitanje oko oružja i pitanja koje je postavljeno u MSP-u. Pa da vam kažem, mi tu nemamo šta da krijemo i nemamo ni jedan problem. Ja sam to, čini mi se, objasnio. Mi ćemo da štitimo svoju namensku industriju, izvozit ćemo municiju, oružje i oruđe gotovo da nećemo, ispunit ćemo svoje obaveze prema Kipru i nekim drugim zemljama koje imamo, dakle, ali to je čisto kao suza, oni to uzimaju samo za sebe, dakle, i ništa drugo. A ovo drugo, što se municije tiče, to je naš posao, mi od toga živimo. A vi prekinite ratove, nemoj nas da optužujete za svoje ratove. Svi zajedno. Narodni pokret za Srbiju, dokle je stiglo formiranje tog pokreta? Vidjet ćemo kako će to da se naziva. Pa ja prvo slede Skupština Srpske napredne stranke. Stranke koja je promenila i koja menja Srbiju. Stranke koja je najzaslužnija za promenu u Srbiji. Stranke čiji ću član da ostanem. Ali ja verujem da ćemo izabrati novo rukovodstvo. Dakle, 27. maja vi više nećete biti predsjednik Srpske napredne stranke. Vučić lagao, kad se opet bude ispostavio da su oni lagali, a ne Vučić. Dakle, 27. maja vi više nećete biti predsjednik Srpske napredne stranke, odnosno 28. maja. Tako bi trebalo. A tamo negde od Vidovdana možda krenemo u formiranje pokreta, pa da vidimo. Ali to neće biti nešto što će da bude suprotstavljeno SNS-u ili... Jel to znači gašenje SNS-a ili ne? Ni slučajno. Pošto se mnogo o tome... To je nešto što se nikada neće dogoditi. Dakle, to nije zamena za Srpsku naprednu stranku. SNS je kor stranka srpskog naroda, kao što to mogu da kažem za neke druge političke stranke u regionu, poput VMRO, DPMNE u Makedoniji Severnoj, poput, ne znam, HDZ-a u Hrvatskoj, poput nekih drugih stranaka, poput, ne znam, Bojkove partije, GERB u Bugarskoj, poput
socijalista u Rumuniji, to su bukvalno, ili Fidesa u Mađarskoj, to su kor stranke tih naroda koje nije to pitanje. Možete vi da izgubite jedne izbore. Ali vi znate kako su kod nas demokrate vladale. Evo, uz 500 koalicija, uz 500 otetih mandata, trikovima, a ne zato što su imali stvarno većinu. Dobro, vi ste govorili prošli put da je to zapravo sada cilj. Da, dakle, se oslabi SNS na taj način i da zbog oni, toga ste te desne stranke. Šta sam želeo da objasnim? Zašto svi, šta mislite zašto u lažno liberalnim medijima postoji toliki prostor za one političke stranke koje su nazivali fašističkim dojuče? Pa cilj je samo jedan. Oni žele, hoću da svi ljudi u Srbiji znaju, da SNS sa današnjih 45%, gde sa manjinskim strankama, govorimo o današnjem stanju u javnom mnenju, ili 46, nije ni važno, spuste nekako na 35%, da manjinske stranke uvek imaju do 10% i da ne možemo da formiramo, da imamo većinu. Od tog trenutka, kad malo na naš račun, jer oni računaju da nama ne mogu da uzmu ove levičarske, lažno proevropske, u stvari besmislene, da, objašnjavali političke to stranke, put, da to mogu da uzmu ovi da desno, karta, da. Da oni uzmu malo SPS, malo ovi desno, i da posle toga oni mogu da se igraju kao sa lutkama na povodcu stranci, baš kao što se igraju u mnogim zemljama u okruženju, neću da govorim o tim zemljama, svi ljudi znaju o kojim zemljama govorim. Posle toga Srbija više nije ni samostalna, ni nezavisna. E ja zato hoću da formiramo pokret koji će da bude širi od SNS-a, u kojem verujem da će SNS doneti odluku da učestvuje, ali u koji hoću da ubacimo i ljude koji nisu u SNS-u. Ljude koji nisu imali priliku da učestvuju u vođenju zemlje u narednom periodu. A da u prethodnom periodu, da učestvuju u narednom periodu. Dakle, ljude iz drugih političkih partija. Neke ljude koji su pripadali našim političkim protivnicima, koji mogu zajedno sa nama u ovim teškim trenucima, jer teško vreme je pred nama i teže nego što je bilo u prethodnom periodu, da pokušamo zemlju da izvedemo na pravi put i da nastavimo sa velikim i značajnim napretkom. E, to su stvari na kojima ćemo da insistiramo. Da li ćemo u tome uspeti, vidjet ćemo 27. Pre toga će... Znate li ko će da vas zameni na to mesto? Pa to zavisi od ljudi u stranci. Ja imam možda troje ili četvore njih koji su ozbiljni kandidati, ali to je pitanje, naravno, odluke ljudi. U međuvremenu nekoliko njih koji su izgubili funkcije će bombastično da nam objasne sledeće nedelje i one tamo nedelje kako napuštaju SNS, pošto mi, kao što znate, ne izbacujemo ljude. Mi nismo demokratska stranka na papiru, pa da morate da napišete dole ovo je konj, ovo je demokratska stranka, nego kod nas mi ne izbacujemo ljude, nego ih puštamo da oni budu veliki mangupi, da napuste stranku kad izgube funkciju. Govorite pa da svim o jednoj ljudima... osobi koja će to da uradi ili više njih? Pa ja verujem jedno, dvoje, troje njih koji su izgubili neke funkcije. Neće, iznenadit ćete se, neki neće, a neki hoće, za koje svi znate. Tako da prosto nema tu filozofiju, koji nikada tome nisu ni pripadali, koji pripadaju takozvanom establishmentu upravljanja, koji moraju da budu u vlasti, ili ako nisu u vlasti, onda su ljuti na ceo svet. Ali u tome jeste snaga SNS-a, što ne mora da bude na vlasti, a SNS da uništite ne možete nikada. I zato verujem da ćete uspjeti da sačuva ta politička partija. Prošli put smo pričali o sportu, odnosno ne baš o sportskim temama, o dugovima Zvezde i Partizana, pa jesu li platili porez državi ta dva kluba? Želim ponovo da pohvalim u fudbalskom smislu tri kluba koji veoma napreduju, dva su privatna. Žombolj izvanredan posao radi u TSC u Topoli Bačkoj i u smislu odnosa prema državi, nedugovanja i ulaganja. Čukarički takođe. Vojvodina, koja nije privatni klub, zahvaljujući jednom privatniku, naravno i manjoj, mnogo manjoj podršci države nego što je za Zvezdu i Partizan, vraća sve dugove, plaća sve i to vidite, ne možete da zaustavite. Ta tri tima napreduju i pred njima je budućnost. A Zvezda to su Partizan? Čiste stvari. Zvezda je platila 7,3 miliona evra porez, govorim, fudbalski klub. Hvala, čestitam. Kad kažem hvala, besmisleno govorim hvala, to je vaša obaveza. Pa da, to sam čestitam. Kažem, svi dobro ostali je, ljudi plaćaju. Dobro je, Partizan je u veoma, veoma lošem stanju, fudbalski klub. Ono što se nadam, to je da će prihvatiti pomoć da se sagleda stanje njihovih finansija i da vidimo
kako možemo da pomognemo i znanjem da se fiskalno konsoliduje taj klub, jer je u veoma, veoma teškoj situaciji. U veoma teškoj. Desetine i desetine miliona evra su dugovi i prema državi čak. Tu nema tolerisanja, ali smo spremni da i znanjem, kao što smo i finansijski pomogli za licencu sada, i na druge načine da pomognemo fudbalskom klubu Partizan, jer je u veoma, veoma teškoj situaciji. Što se košarke tiče, Crvena zvezda duguje negde oko 1,5 miliona za porez. Partizan duguje mnogo više, sada oko 7.200.000, ali verujem, zahvalan sam zbog jedne stvari za koju mislim da je dobra, što se pojavila u javnosti, da porez mora da bude plaćen, gde pozivaju ljude da pomognu. Država tu da prašta neće, ni Zvezda, ni Partizan. Mogu se dure koliko hoće. Mogu urlaju Vučiću, Pedru, koliko god hoće. Nikakav problem. Samo plati porez. Tu praštanja nema. Ni za jedne, ni za druge. Ali sam zadovoljan što vidim da su počeli da skupljaju pare. Kažu, skupili su 500.000, ja očekujem da sutra 500.000 Mijailović uplati u državnu kasu i da tako sukcesivno uplaćuje po 500.000 dok ne uplati svih 7 miliona i nešto jače od 7 miliona. Bilo bi važno, a to se odnosi i na Crvenu zvezdu. To očekujem isto i to je, čini mi se, nešto što je logično i nešto što kao predsednik imam obavezu. A mnogo očekujem... Želim uspeh i mnogo očekujem od Partizana u Evroligi. Veoma važno za državu Srbiju, kao što mnogo toga očekujem od Crvene zvezde u fudbalu. Mislim da spremaju velika pojačanja i u trenerskom, i u, dakle, i u stručnom, i u fudbalskom smislu. Igraju Ligu šampiona. To su dva najelitnija takmičenja. Dakle, Partizan je ušao u najboljih 8. Verujem da Zvezda sledeće godine može u najboljih 16 da uđe u fudbalu, tako da vidjet ćemo. Iako pogrešim, pogrešio sam ne iz loše namere. Dobro, da. Hvala vam što ste bili ovde večeras. Ovo je možda vaše posljednje gostovanje kao predsjednik Srpske napredne stranke. Ako ja sam mislio da sam večeras govorio kao predsjednik Srbije, a da ste me ovo pitali. Ne, naravno ste govorili kao predsjednik Srbije, ali tu ste... I kao pred kraj sam vas pitala u svojstvu predsjednika stranke. A i ta ću da dođem kao član Srpske napredne stranke, pošto ja... Ili ćete možda biti predsjednik tog narodnog pokreta? Pa znam, ali to je pokret, to nije politička stranka. Da. Mogu da budem osnivač, samo jedan od osnivača tog pokreta, ali to nije, to je drugačija organizacija, sve je drugačije. A da li ću biti član SNS-a, podrazumeva se. Podrazumeva se. I neću da se durim i ljutim i kada ostanem bez funkcije, znate. Moral u politici je mnogo važniji nego što neki ljudi misle. Hvala mnogo što ste bili. Hvala i pozdravljam naš narod na severu Kosova i Metohije, naš narod u Republici Srpskoj. Nismo pričali o Republici Srpskoj. Veliki su pritisci na naš narod u Republici Srpskoj. Traže čak i da se sklone one table, dobrodošli u Republiku Srpsku. Polako, šta se tamo tek sve dešava i oko imovine i oko svega drugog. Pozdravljam naš narod u Republici Srpskoj, pozdravljam naš narod na Kosovu i Metohiji. Samo neka budu mirni, dostojanstveni, mi ćemo snagom svoje volje, snagom, svojom čvrstinom, svojom odgovornošću i ozbiljnošću da pobedimo neodgovornost, pa makar i najodgovornijih zemalja sveta. Hvala mnogo što ste bili od večera. I svi ljudi u subotu u 11 sati, ali moraju da dođu od 8-9 ujutro da bi došli u Batajnicu, biće najbolji prikaz ikada. A u nedelju idemo u Donju Gradinu, u Jasenovac, da obeležimo stradanje našeg naroda. Hvala još jednom što ste bili ovde večeras. Hvala i vama što ste bili sa nama. Ja vam želim laku, prijatnu noć. Doviđenja.